Poštovani gledalci televizije Požega, dobroveče. Evo, meni je posebno zadovoljstvo zato što ćemo u narednih nekoliko minuta posebno obradovati nekoliko naših gledalaca. Ali ne samo mi iz televizije, već i Kim Taksi. Požeški taksi koji već nekoliko godina radi ovde i koji su ove godine odlučili da nagrade svoje najvernije korisnike. Kako? Verovatno znate da je tokom leta bila akcija da se skupljaju kuponi od vožnji, da sa tim kuponima može da se konkuriše, da će javno biti izvlačenje u našem programu, a to je upravo ovo sad, da vidimo kojih će to ovoga puta 10 korisnika Kim Taksija dobiti, sigurno mogu da kažem, i vredne nagrade. Večeras, pored mene, su i moji saradnici. Sa moje desne strane tu je komisija koja će pratiti regularnost ovog izvlačenja. Među njima su korisnici koji zaista su bili pravi korisnici i verni korisnici. Da krenemo, gledalci mogu sa leve strane prvo da vide Miloša Stanojevića iz Prijanovića, koji je, kaže, sigurno bar dve penzije ostavio u Kim Taksiju, koliko je bio njihov veran korisnik. Na drugom mestu mladi gospodin je Strahinja Golubović sa Lisišta, ovde iz grada. Za razliku od gospodina Stanojevića, koji je dva puta sedmično išao, vi ste dva puta dnevno, jel tako, koristili Kim Taksi. Nećemo pričati zašto, uglavnom bili ste stvarno redovni. I treći član komisije je moja koleginica Anđelija Mehandžić. Oni će nadgledati da kažu da li je to sve bilo regularno, što ćemo Marko i ja sada u narednih par minuta da uradimo. A Marko će biti večeras moj pomoćnik, jel tako, koji će da izvuče ove nagrade. Marko, poznaješ li ti nekoga od ovih ljudi koji su ovde možda u ovim kovertima? Da. A ponekoga poznaješ, jel tako? Ali mi ne znamo koji su koverti, jel tako? Ti ćeš da izvlačiš, daćeš meni, mi ćemo posle to komisiji da prosledimo i da vidimo koga ćemo to sve večeras da nagradimo. Evo da krenemo od najmanje nagrade, od 10. mesta. Ja ću tebe da zamolim da ti malo promješaš sve ove koverte. Kim Taksi poklanja jednu vožnju u vrednosti od 100 dinara, a to će da bude, Marko, ajde da izvučemo jedan koverat za početak. Evo, ovako jedan šanredni koverat, ja ću da otvorim koverat. Unutra u kovertima bi trebali da budu kuponi, tačnije 7 kupona za 7 vožnji. To ćemo da prosledimo komisiji da se uveri ima li 7 overenih kupona sa 7 vožnji. Ako ima, i ostale, onda možete da ostavite na toj fotelji iza vas da ostavite, a dobitnik ove nagrade je Sanja Kulizić, ulica Knjaza Miloša, broj 95 iz Požege. Sledeća nagrada je, još jednom dolazi od Kim Taksija, ovoga puta je vožnja u vrednosti od 200 dinara. Marko, da probamo još jednom da malo promešamo, da ove sa dna nekako koverte da nam dođu malo, ovako, primjera radi, da i ja pomognem. Sledeći koverat. Dok ja naučim kako koji koverat da iscepam, a da ne oštetim kupone, to će da dođe 10. nagrada, ali nigde ne žurimo. Celo leto su Kim Taksi i, evo, ja ću zamoliti moju koleginicu Anđeliju da mi malo tu pomogne, da vidimo da li tu ima. Komisija je konstatovala da imamo 7 kupona overenih, a njih je poslao Dučić Miljko. Iz razumljivih razloga ja neću čitati broj mobilnog telefona, dakle, adresa nema na ovom pisamcetu ovde na papiru, ali se nadam da neće biti problem. Marko, izvlačimo
osmu nagradu, krenuli smo od njih, da kažemo, manje vrednih. Ajmo još jednom da malo promešamo. Biće možda neko da kaže posle kako nismo bili ravnopravni prema svima. Evo. Sljedeći koverat se čini također da ima sve u kompletu. Ja ću uzeti podatke, a komisiji ću proslediti ostatak. Ako ima više, nije problem, ali ako se dogodi da bude manje od 7, što je bio uslov, dakle, takvi ćete kuponi računati nevažećim. Nagradu je dobio Saša Varagić iz Požege, ulica Bakionička 76. Možemo i barem običaja radi da okrenemo da pogledamo. E, sad idemo na nešto vrednije nagrade. Potrošačku korpu prodavnice RAM iz Požege u vrednosti od 1000 dinara će dobiti korisnik Kim taksija, koga sad Marko izvuče. Marko, ajmo još jedno da promešamo, pa da vidimo ko će to da dobije robu u vrednosti od 1000 dinara u prodavnici RAM ovde u Požegi. Evo sad. Dosta su bili, čini mi se, sve beli koverti. Evo, Marko je sad ovaj bio zanimljiv, jel tako? Komisija će ustanoviti da li su tu kuponi, a njih treba bude 7, koje su korisnici dobijali tokom vožnji u prethodnih nekoliko meseci. 7 i ovde kupona, a dobitnik je Vesna Lazarević, Vranjani, bez broja. Sljedeća nagrada je također iz prodavnice RAM iz Požege, ali je u pitanju vrednost robe od 3000 dinara. Marko, sljedeći, pa ajde, pošteno, nek bude i neki veći koverat, ovako, svi su... Tu su kuponi, adresa korisnika je u mojim rukama, 7 kupona, lepo je ovako, ovaj moram da pokažem, Marko kaže sa srcem ovako, taksi, Kim taksi. Dobitnica je Biljana Radibratović, ulica Džinovića broj 6, Požega. Peta nagrada kaže tehnička roba, ovoga puta to je fen za kosu. Marko, ko će dobiti fen za kosu? Markove ruke su odlučile. Ja ću biti malo bezobrazan pa ću da komisiji prepustim da pregledaju ovo, a ja ću da... Ja ću morati samo da, ali mislim da nema razloga da postavim pitanje komisiji. Dobitnik je, pa eto, kad nekoga hoće i kad se neko toliko vozi sa Kim taksijem, mora da dobije i još neku nagradu. Strahinja Golubović, Požeških ratnika, 18. Tehnička roba, ali ovoga puta je četvrta nagrada, električna presa za mafine. Marko, kad budu one glavne nagrade, pomoću ti ja još malo da to sve promešamo, a glavne nagrade su, boga mi, i putovanja u inostranstvo. Za sada... Četvrta nagrada, tehnička roba, a u pitanju je presa za mafine.
E, ovaj korisnik je malo se sa nama poigrao, pa je napisao ime unutar koverta, pa ću ja to morati da otvorim ovako. Sedam kupona poslala je Irena Šmakić. Nema adresa, a telefon, evo, ako se za svaki slučaj vidi, nećemo da budemo toliko indiskretni. E, dolazimo do tri glavne nagrade. Rekli smo, to su putovanja, u pitanju su dva jednodnevna izleta za po jednu osobu i jedan produženi vikend u Budimpešti za dve osobe, što je prva nagrada. Mi ćemo sada krenuti od treće nagrade, to je jednodnevni izlet u Sarajevo za jednu osobu. A ja ću sad, pošto su to vrlo vredne ovako nagrade, da pomognem malo Marko, tako da mi to baš promešamo. Dobro. E, sad ti Marko, kreni se, bravo, pošteno. I da vidimo ko će da putuje u Sarajevo. Jednodnevni izlet u Sarajevo od da sve više kako vreme odmiče tražiti pomoć od komisije. Evo, Anđo. Smeši se putovanje u Sarajevo na jednodnevni izlet nekome koji je poslao 7 kupona, tačno 7 kupona, a u Sarajevo će ići Milena Novaković. I ovdje nemamo punu adresu, ali imamo broj mobilnog telefona. Druga nagrada je također jednodnevni izlet za jednu osobu, a na redu je Temišvar, Rumunija. Hoćemo li, Marko, zajedno još ovako da malo izmešamo? Inače se ovdje nalazi preko 400-500 koverata. Ovaj nećemo cepati, Marko, pošto je... Sedam. Ja moram da kažem da je ovo ime i prezime. Meni još pre ovog izvlačenja bilo interesantno, ne zato što znam o kome je reč, nego zato što znam da je ovaj korisnik poslao, kaže, preko 30 ili preko 40 koverata sa po 7 kupona. Onda ne čudi što će na jednodnevni izlet za Temišvar Strahinja Golubović. I, Marko, ostala nam je još jedna nagrada, a to je produženi vikend u Budimpešti. To je prva nagrada u ovogodišnjoj nagradnoj igri Kim Taksija. Još jednom ćemo ti ja da napravimo ravnopravnost među svim ovim kovertima. Ja tako. Za sljedeću neku igru ili za sljedeći neki put, ja bih samo zamolio sve naše gledaoce, odnosno učesnike u nagradnim igrama, da koverte zatvaraju, jer može vrlo lako da se desi ovako kad su nezalepljene koverte da ispadnu kuponi, pa onda neće biti validna nagrada. A da li je ova validna? Vidjet ćemo dok komisija prebroji kupone od vožnji. 7, iako je koverat bio otvoren, na svu sreću nijedan nije izgubljen. A dva dana u Budimpeštu, u stvari možda i više od dva dana jer je u pitanju produženi vikend, putuje Zoran Đokić iz Požege, ulica Francuska, broj 4. Evo, ja se nadam da će kamere uspjeti da zabeleže ime i prezime dobitnika najvrednije nagrade Kim Taksija. Marko,
Ja ti se zahvaljujem. Naravno, zahvaljujem se svim članovima komisije, svim dobitnicima nagrada u ime Kim Taksija ja čestitam. Zahvaljujem se u njihovo ime na poverenju koje ste im ukazali i pre nego što vas pozdravim do neke sledeće prilike, samo da kažemo da će preuzimanje svih nagrada i dogovor oko preuzimanja svih nagrada eventualni biti u ponedeljak 31. avgusta na parkingu ispred hotela gde je i inače parking Kim Taksija. Za ovaj put toliko, hvala još jednom svima u studiju. Hvala i vama, dragi gledaoci. Do neke naredne prilike, ostanite uz program Televizije Požega.